ovdje su Minecraft Play i odigrat ćemo par mini igra. Onda nije bilo puno, nije bilo videa, nije bilo videa na kanalu, ja se ispričavam toga, ali nisam obaveze su me obuzele i nisam bilo moguće da snimam, a snimio sam par epizoda koje će izaći iz ove, odnosno preživljavanje na multiplayer serveru SMP. Znači, epizoda sam već snimao prije, pošto nisam imao vremena, snimao sam pak možda nekih 5 do 10 minuta i te epizode trebaju samo editirati. I to je to. Wow. Drugi sam. Znači, te epizode ja već imam snimljene i sad kada ovo snimam iza ovoga ću iza ovoga ću otići i ne se pričam, malo idemo to. Ovoga ću otići i pošto sam snimao nekih 5 dana, sad tu nam, da kažem to za redom, ići ću sad da te se video spojim, ubrzam i uz njega snimam vremena snimati, pričat i to su sve epizode bez zvuka. Dakle, treba editirati i epizoda bit će neki, epizoda će trajati oko 10 minuta, ću skratiti, odnosno ubrzati. I onda ću, kad ću ubrzam, odnosno kad se složim, dodat ću svoj glas, znači snimat ću posebno glas, i posebno će biti video. To je za mene nešto mislim novo, dosta je to da snima, ajde, za mene to sad još novo. Nema veze da sam izgubila ovu igru, uopće ne volim i nikad nisam bio dobar u njoj. Samo da ako dobro snima. Da, i to je bilo to. Za editiranje imam dosta, imam oko sat i pol epizoda, da ću to sve u 20 minuta, da je ovdje zanimljivo. Evo jedan samo, kažem, spoiler na svijet. Znači, ja sam prije toga igrao i igrao sam neki, recimo, subota, 2. Igrao sam oko 2 sata i nisam našao ništa demone, ništa, samo sam neke osnove materijale pokupio, nešto irona, nešto kamenja za gradnju, eksplodirati, radit ćemo nešto što je običajno u početku da se radi. Znači, na početak radit ćemo farmu, poslije toga ćemo preći na mine section, odnosno na mine tunel do tog levela i na kraju ćemo mrznati na slušam glasa pošto pričam i na kraju će to upredati biti kako sam isplanirao si. Biće evo, ću ispustiti. Biće, ispričavam, biće što će biti zadnje. Nadalje ćemo raditi od njih i to je bilo to, druga epizoda uopće nisam još počeo snimati, radio sam još među epizoda, da vam pokažem. Ali se pretjerano pripremam projekt, pripremam se na jedan projekt koji ćemo snimati onda, pošto su mi neki resursi kojih nemamo, pa onda kad pripremam skupim tamo možemo to automatizirati. Počeo sam raditi izvan kamera moju farmu koju ne vjerujem da ćemo završiti. Zato jer je dosta komplicirana, ali sam bolje mi nema da radim tako nešto, to je dosta projekt. Sam sad radio 1 sat, samo tako sam sve tako radim iskopao gdje je sve ostalo još. Tako da ne znam kad će biti farma gotovo, farmu ću sada staviti sa strane, radit ću u videima neke manje projekte. Nama kad ćemo imati više vremena za ovih 3 tjedna koje slijede, trebao je biti
What? What? Stvarno ovoga. Trebali bi biti praznici jedan dana i dođe na jedan projekt koji već sada imam u glavi. To je jasno. Ja sam to ovako skroz smijem. Znači, ja se izličavam, ali ne budem snimati sve jedno tu. Ali dobro, nema jako ništa. Napravit ću jedan projekt koji ima dosta pomoći i ja se da ćemo ćemo šli koji jer će da onda, ako se bude po planu, vidjeti dosta epizoda. Da, i vidite ja napravit ću ovu svjetrovu umanjenu. Jer mi jako se sviđa. Pratio sam da nikad sjedanjima, ali umanjeno je ovo. Upoznao sam se igračima i mogu reći da sam dobio sve igrače, prijateljio sam se sa nekoliko prijatelja, to su bio Ermitura i Olena. Ne znam možda od njime, ali to su Amerikanci. Julina i smislim kako se zove, jedan isto youtuber isto, baš nije tako konkretno kao ja, ali ima još 100 pratitelja, ali isto u početku. Znači nemojte sanjati da budem super ekstra dobar, zato jer jednostavno, kada vam kažem, ali da, što sam rekao, zato jer toliko laga i skoro nemoguće igrati, ali moram nešto isnimiti. A pošto mi internet jako loš, mislim, volim, ovo mi stvarno zakon, ali ne volim zato što laga. Vidite sad to. Laga, mislim. Ovo. Čekaj. Jej. Super. I bacimo na sije van, kao što i vidite. Znači nemam prijatelja. Da, prijatelji su me, ja ću probati naći nešto drugo. Znači, prijatelji sam nekoliko prijatelja i stvarno su dobri i pomogli su mi i dobio sam... Ja sam njima poklonio neko, a pošto me poklonio... Ova farmacija ubio sam im dao 300, oni su duži igraju od mene i imaju demon sve. Mislim, ne igraju duže od mene jer su odmah počeli, odnosno ja sam isto odmah počeo, ali sam vrlo malo igrao. Pa sam ja počeo igrati na dnevnoj bazi bar po 10-20 minuta. Imam solidan broj vremena i čas svetliti, možda nećete pročitajati i gledati moju epizodu. Ja sam napravio, prvo sam mislio kao prank, ali baš sam svi normalno sam napravio kao neki pokup. Išao sam u Mesaba i znači otišao sam u, ja se pričam, otišao sam u Mesaba i to, lagane biram komice uopće. Išao sam Mesaba i kupio sam malo bijelu White Stingray i crvene gline i pripao sam se do nje kako reći iz bok drveća. To možeš misliti da je drveća, ali ne znam, ona je englesa, tako da neće znati za to. I napravio sam i 3D srce. I svidio se jako, ovo nikad ne znam se kako imate sve. Svidio se, ja se čuvam mobitel, svidio se jako srce i dao mi je Enchant, Golden Apple i Diamanta. Vidite kako hvala. Ups. Ja se čuvam toliko malo, ali ovo ne mogu igrati.
Iho. Znači, dobio sam D dijamanta, odnosno dijamantni blok i enchantanu jabuku, ali posebno se to da to nije bila obična enchantana jabuka, nego je bila ona enchantana jabuka koja se, ja ne znam kako se točno gleda, ali sve osim ono koje stavite zlatne blokove oko nje, znači ona jača. Šalamo mi smo u život. I presite sekunde. To je nekako ne ovdje do kraja. Ništa. Da je bilo to, ja sad gledam koliko... ovo je zašao po danu pustu. Isus. Zadnji. Ovo je uvijek jedan četiri nečestim. No, naravno. Da, malo... Jep, definitivno. No, dobro, nema to što. Yay, go, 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 go. Opa. Oh yeah. So. Isusek. Šta vam kažem. Od toga je život i nadam se da ste uživali na našoj epizodi, da ste došli toga što ste znali, da se veselite novim epizodama i ovo je video koji će stići 2 do 3 dana na YouTube. Ja mislim da mora biti na meni, bit ću puno rada, ali bit će perfektno, da tako nazovem. A evo, tako moj htjela nešto malo više snimiti, ali vidite sami ne mogu snimiti, tako da vidimo se idući puta. Samo se šalim. Goodbye.